сада овде у дворани, речите кој год очите модел универзум, можете си речите да очите, а гледате чинично стане. Пред вама е живо биће које је јес. То је интелигентно живо биће, ни биће овук неквоте, као и свакто од вас. Свакто вас је живо интелигентно биће, уопће ни битно кога. Ви сте интелигентно жива биће. Ко је вас створио? Ово или сте ви створили ово? Дакле, знанствени језик, свемир, ни битно како, је створио вас. Говорим о Богу, говорим о природе. Природа или свемир је створила вас. Дакле, ја сам коцку, а скуп је створио мене. Ја сам интелигентан, седми разред основне школе, значи скуп мора бити једнако или више интелигентан. То значи да је већ ово креација природа биће. То је доказ, ако сам ја бића овде створио, дакле, ово исто мора бити биће, то је драги Бог. И на, имате мој задњи интервју у Дарију свјету, часу, ми сам објаснил то. Минимални модел свемира, природа, у сувременој знаности, да је ово свјестан живи компјутер. То је драги Бог. Дакле, користите ваше знање из математике, то су појме које учите, скуп подскуп. Они су подскуп направени, према тома ово што је створено, без обзира на